Pravo na pravdu. Projekat Pravo na pravdu koji finansira Ministarstvo kulture. Ko vlada pravom u Pirotskom okrugu? Gde nestaje pravo? Od tužbe do sudskog izvršitelja. Medijacija. Ko su žrtve porodičnog prava? Dugo putovanje do pravde. Pravo na pravdu, projekat koji finansira Ministarstvo kulture. Serijal koji vas neće ostaviti ravnodušnim. Na Plus radiju i portalu Plus online. Pravo na pravdu. Dragi slušalci, dobro jutro. Dragi gledalci našeg portala, dobro jutro i vama. Pozdrav odavde iz našeg studija. Ovo je peta emisija u našem serijalu. Čuli ste Pravo na pravdu. I meni je drago, evo ja ću sad iskreno da kažem zašto da ne, da se prijatno osjećam u ženskom društvu. I kako je krenulo, Boga mi, od početka sve same dame ovde. Dobro jutro vam želim, vama četiri. Dobro jutro. Ajde odmah da vas pitam. Evo, Zora Mirčić, Ćirić je sudija za parnice. Samo da vas predstavim. Jasmina Jovanović, sekretar Višeg suda. Dobro jutro i vama. I moje već dve stare poznanice. Jasmina Todorović. Jasmina Vidanović. Jasmina Vidanović i Marina Todorović. Evo da vas pitam. Čemu je problem? Da li ste vi žene pravednije? Da li ste oštrije? Da li nemate dušu kad osuđujete? Što se tiče advokata, da li ste borbenije? U čemu je problem? Vi ste, što se tiče brojnosti, ima vas više ili kod mene dolaze samo žene? Ne znam šta je problem. Hoćete vi da mi odgovorite? Pa evo, ovako ja prvo ne bih rekla da je problem sa ženom. Nije, zadovoljstvo. Tako je. Da, u čemu je zadovoljstvo? Možemo to da... Ne, ovo pod navodnicama problem. Okarakterišemo i kao zadovoljstvo. Zaista ima više žena u pravosuđu i sve više ima žena u pravosuđu i ja to ne vidim kao problem, čak vidim kao jednu ovako dobru stvar. Blicima skačem, ali je... neka mi donesu blice od tuda, da samo nešto kažem. Blice objavljaju ovih dana najmoćnije žene. I jedna vaša koleginica je, Boga mi, ušla u 10. To je ova Dolovac. Što znači, a sad kad bih vas pitao koje su najmoćnije žene u Pirotu, po toj nekoj logici, Marina Živković, pa onda vi sudije, pa ćemo onda da gledamo ove druge, onda tužioci, advokati, tužioci. Znači, Jeste se stavili, jeste tako osjećate da ste najmoćnije? Ajde ovako, vi klimate glavom zagonetno. Najmoćnije u onom smislu da imate hrabrosti da delite pravdu. A to je najteže, ja bih rekao, u životu. Pa jest. Samo ćete malo da priđete, pošto kuća mala, tesna. Pa ne bih ja rekla baš da se, znači, mi osjećamo moćno. Ne doživljavamo tako svoj posao. Znači... Dara, moćno više u onom smislu da ste hrabre, da imate principe, da možete da nastupite, da možete da presudite. Evo, samo da prekinem, evo je Zagorka Dolovac je 6 za vaše, da Zorana Mihajlović je najmoćnija žena Srbije. Ovdje ima neke koje ne znam, Jorgovanka Tabaković, nju znamo, onda neke i tako dalje, Zagorka Dolovac, što znači da ipak poštovanje vašeg posla suštinski postoji. Ali ovo u pozitivnom smislu, gledam, ovo najmoćnije, više sam se šalio. Dobro, sad mi odgovorite na pitanje, šta je to što ipak nekako direktno utiče, da li ste hrabri od muškaraca i kada presuđujete, jer vas gledaju kao slabiji, nežniji pol ili kao principijalne sudije? Pa evo, ja ne bih rekla da nas... Ja ovo je uvod za opuštanje malo. Znači, ja se, moje lično iskustvo, ne bih rekla da smo nešto moćni i da se zbog toga osjećamo moćno. Čak mislim da nema neke razlike između muškarca sudije i žene sudije, da stranke na to, pa da su stranke do te mere navikle da prosto ne prave razlike između toga. Kad dođu kod sudije, sve nam je isto, tresu nam se pantalone i ovako i ovako. Nije više tako. Sve zavisi ko kako dolazi. Šta vi kažete? Pa ne znam, znači ja nisam sudija, ja sam sekretar Višeg suda. Dobro, ali ste tu, u materiji? Jesam u materiji, ali nemam taj osjećaj, znači da sad, prvo se ne osjećam moćno, a drugo nemam taj osjećaj, znači da stranke imaju neke predrasude, da li je u kontaktu sa njima žensko ili muško. Mislim da nemaju neke predrasude. Možda u stvari to prednost. Marina je... Biti žensko u ovom poslu. Da se ne naljutite, Marina je najmlađa i po stažu i po godinama, ali se odlučila da uđe ovaj posao. Šta je presudilo, šta je bilo najhrabrije u tvojoj odluci? Mi smo već na ti. Pa eto, mi žene smo više naklonjene tim društvenim naukama,
jezicima, tako to nam je više u skladu, da, imamo malo duži jezik od muškaraca. Da. I verovatno i to malo utiče na to da se žene više odlučuju za ovakve poslove pravničke. Da. Gde su potrebne te neke malo i jezičke veštine. Dobro, i u kući imamo sudije, svi moramo priznati. Da. Gospođa Ćirić malo klima glavom. Jasmina, kako je situacija u vašim relacijama? Je li ima više muškarčina, advokata ili dama? Pa ja mislim da je tu podjednako. I sad ne znam tačno koji je broj, ali mislim da je tu 50-50% odnos muškaraca advokata i muškaraca žena. Uh-huh. I mislim da su žene istrajnije, nepokolebljive, da su uporne u rešavanju određenih problema. Mislim da ne podcenjujem muškarce, ali mislim da u tom delu žene imaju prednost. Ovo je dobro, nepokolebljive. Malo smo vas ishvalili. Baš sam htjela da to odreagujem. Evo, Jasmina je predsjednik advokatske zajednice Pirota. Evo, možda ona može da kaže kako oni kao advokati gledaju na to da li je sudija žena ili muškarac. Da li kako možda sa njihove strane postavljaju. Bravo, kako ste mi šlagvor dali. Absolut. Jasmina, kad krenete na suđenje, uzeli ste predmet i onda poleti i kažete, pade mi žensko. Ili, dobro je žena sudija, ili ja, ovaj muškarac, kako gledate na to, sad da ne ispadne, da se ne ljute ovi muškarci koji, kako gledate? Advokati, znači... Sa malo šale ovo sad govorimo. nije šala, ja ću otvoreno da kažem. Ajde. Mi žene advokati sa ženama sudijama se mnogo lakše i brže dogovorimo. Konkretno, evo sad je tema emisije medijacije. Da. Biće reći o tome kad je u pitanju poravnanje. I tekako imamo bolju i lakšu komunikaciju sa ženama nego sa muškarcima sudijima. Ne podcenjuje muškarce sudijima i zaista korektnih, izuzetnih muškaraca, kolega sudija. Ali izuzetnih meni, muškaraca i izuzetnih muškaraca kolega, sudija. Izuzetnih kolega sudija, ali meni lično lakše mi je kad odem na suđenje, na ročište kod žene koja je sudija nego kod muškarca. Lakše se dogovorim. Ako mene lično pitati, meni je mnogo lepše i lakše kad su mi žene u studiju, ali to u ovom slučaju nije bitno jer krećemo da razgovaramo o temama. Čujem malo da je tako i raduje me da tako naše koleginice gledaju na to. E sad, kad u nekoj narednoj emisiji bude neko od muškaraca sudija, kako će me napljuvati? Pa ćemo da vidimo da li... Onda ćemo da branimo muški rod, sad branimo ženski rod. Ja polazim od sebe, u mojoj kući postoji gazda, ja sam se predao, financije, sve ostalo. A to je dobro. Date ženi da vodi financije i vi ste mi... Oslobodite se odgovornosti. Hvala Bogu. Možda je to odgovorno ono vaše pitanje zašto više žena u pravosuđu. Eto, moguće. Dobro, ovo je bilo više da malo napravimo opušteniju atmosferu, a sad idemo na medijaciju. Vi ste, Jasmina, sekretar Višeg suda za medijaciju. Ja sam sekretar Višeg suda, ali sam ja prošla obuku za medijaciju. Tako je, obuka za medijaciju i... To nema veze znači sa mojim poslom u sudu. To je nešto znači van suda. I ovo mi je žena napisala, Biljana Stanković, organizator, tako da evo vidite vi žena ponekada možete da me prevarite. Znači medijator ne mora da bude diplomirani pravnik, on može da bude znači iz bilo koje struke. Jedino je važno da je visoko obrazovan, znači da ima fakultetsku diplomu i da prođe obuku za medijatora. Medijator ne mora da bude sudija sa pravosudnim ispitom i tako da. Ne mora, znači mora da bude znači, lice koje je, znači da ima, kako da kažem, tu neku smisla znači za posredovanje. Osjećaj za pomirenje. Tako je, jer tu treba da se uloži i malo napora, treba imati i malo... nešto znači što nema veze sa pravnom strukom, nego osjećaj za da može da se, recimo, posredovanjem reši neki spor. Ja kada sam išla znači, na tu obuku, bilo je još četiri pored mene, znači iz pravosuđa koji su prošli obuku za medijaciju i koji se nalaze na listi medijatora. I to je bilo pri Centru za medijaciju koji je postojalo ugašen 2013. godine iz finansijskih razloga. I to je prema ranijem zakonu o medijaciji koji u stvari važi do kraja ove godine. Od nove godine znači važi nov zakon koji se zove o posredovanju i rešavanju sporova. On je donet maja meseca i stupio na snagu, a počinje da se primenjuje od 1.1.2015. godine. E sad, ko će biti medijator? Svi mi koji smo prošli obuku, jesmo medijatori, imamo tu početnu obuku i možemo da budemo registrovani kod Ministarstva pravde da se bavimo medijacijom. Dobro, da običnom čoveku sada kažemo šta je to medijacija. Pa medijacija u stvari suština je posredovanje.
Znači, medijator je posrednik koji ima, znači, veštine, sposobnosti i ima tu obuku koju je prošao da može da na jedan nepristrasan način reši njihov spor koji oni imaju. I rešenje treba, znači, da bude takvo da se nađe njihov zajednički interes. Suština je u tome. Znači, bez suđenja, bez toga da se jedna strana osjeća pobeđeno, a druga da je pobednik. Ne, tu nema ni pobeđenog ni pobednika, nego su to dve strane. Nisu stranke, nego su strane koje imaju problem, sukob, sudski postupak. Može to da bude i pre suđenja, može i u toku suđenja. Znači, oni imaju problem i žele da ga reše u jednom postupku koji je dobrovoljan, koji je poverljiv, koji je hitan, brz i koji košta. Dobro, to je ta teorija. Sad ću vas tri da pitam. Vi ste sudije, iz vaše prakse ima, nema, to ćete mi kazati, ali iz sudske prakse gledano to je dobro. Jedan predmet manje, pored ostalog. Ili dobro, ljudi se razumeli pa se pomirili. Kako gledate na to? Ja pozitivno gledam na medijaciju. Medijacija, kažem, još uvek nije zaživela kod nas. Međutim, medijacija je u stvari jedan pokušaj da uopšte ne dođe do sudskog spora. Znači da se problem koji postoji između dva lica, između dve stranke koje bi u sudskom postupku bile stranke kao tužilac i tuženi, ovde ne nastupaju u toj ulozi, već nastupaju kao dva fizička lica ili uopšte dve stranke, da se taj problem koji oni imaju u stvari reši kroz to posredovanje, kroz to takozvano mirno rešenje spora, znači kao što je rekla koleginica, gde niko ne bi bio ni pobeđeni, ni pobednik, nego da se to jednostavno završi na neki miran i jeftiniji način, znači da se ne ide u sudski postupak u kome se plaćaju i takse, gde se plaćaju i naknade advokatima, gde imamo i druge troškove, recimo koliko je potrebe za veštačenjima za takvim stvarima. Znači jedno mirno rešenje spora i naravno brže rešenje spora. Znači, nema ročišta, nema suđenja, nema stranke jednostavno i mogu na toj jednoj medijaciji da se dogovori da svoj problem reše. Ovaj razgovor, pored ostalog, ima za cilj i to da ljudima skrene pažnju, onima koji su krenuli u sukob ili se spremaju da krenu u sukob, da pokušaju, alo, stani, sačekaj, ljudi smo, ajmo da se, da pokušamo. Da. Marina, da čujem vas. Vaš stav o ovome. Znači, sad, lično vaše utiske. Pa eto, taj centar za medijaciju, nažalost, nije zaživeo. Međutim, medijacija opet u nekom, da kažem, širem smislu i to posredovanje postoji, ali pred sudom. Znači, često se događa da se sudski spor okonča zaključenjem sudskog poravnanja, a ne sudskom odlukom. Isto na taj način da stranke opet nađu nekakav zajednički interes, svaka pomalo popusti i nađu se negde na sredini i to se na taj način reši. Međutim, ljudi izgleda ipak više vole da to bude pred sudom, znači opet ima nekako, da kažem, veću snagu u ovaj sud, ima tako neki malo, ipak i dalje veći autoritet, nego što su spremne stranke da odu tako taj van sudski postupak mirenja. Ja još jednu reč u vezi sa time, tu je Marina u pravu. Znači, u svakom predmetu mi u parnici pokušavamo, samo što ne zovemo to medijacijom, zovemo to mirnim rešenjem spora, znači pokušavamo da se dođe do nekog mirnog rešenja, da se zaključi poravnanje, kažem, predučavamo strankama. Evo vidite, ja sam napisao poravnanje, je li to u stvari to? To je u stvari to u sudskom postupku. Znači, ukoliko dođe do sudskog postupka i sudski postupak se ne završi presudom, već se završi poravnanjem, to znači da je došlo do dogovora između stranaka. Inače, imamo mi preteču tih medijatora, to su recimo po selima, imamo mirovna veća, imamo takve neke stvari koje u zadnji... To se nekad tako zvalo ili se i sada zove tako? I sada se to zove. Pa ljudi pokušavaju da to eto reše na taj način. E sad, tu je kolegnica u pravu, možda ipak treba ići na medijaciju iz razloga što ovamo rade ljudi koji su obučeni, koji su stručni, koji su... Da. Kažem, tu treba malo i psihologije za tu medijaciju. Vi ste htjeli nešto dodati? Pa ja sam htjela da dodam, znači to zavisi od sredine. To ću posebnu temu da malo analiziramo sebe, nas, naš karakter i tako dalje, tu ćete vi onda da otvorite temu. Htio sam Jasmina opitam, sad ovako slušajući vas, recite mi, ja mislim da advokatima ne odgovara to ili odgovara? Pa gledajte, strane u sporu, znači u medijaciji mogu da imaju punomoćnik. Ali kad su u pitanju fizička lica, obavezno je prisustvo, znači strana obavezno, znači moraju da prisustvuju, ali mogu da imaju punomoćnik. Odlično, sad će Jasmina da kaže. Ne mora da znači i da važi to pravilo da je advokati teže od odugovlačenja u postupku kada gledaju da budu što više ročišta. Nisam mislio na to, nego na tvoj predmet. Naprotiv, u vezi medijacije i advokati imaju svoju ulogu. Znači, dešava se puno puta da dođu stranke kod nas,
čak suprotstavljene strane dođu kod nas. Jedna i druga iznese, u vašu kancelariju. Tako je, tako ima i takvih slučajeva. I mi, znači, još u toj početnoj fazi krećemo sa određenim postupkom medijacije. Medijacija je alternativni način rešavanja sporova, znači to je pokušaj da stranke spor reše mirnim putem. Često puta se stranke dogovore još u advokatskoj kancelariji i mi smo samo tu posrednici pri rešavanju njihovog problema kod suda. Ja u mojoj praksi imala sam samo jedan klasičan predlog za medijaciju pri centru za medijaciju koji zaista nije zaživeo, međutim i tu medijacija nije uspela. Znači, za medijaciju je potreban dogovor dve strane. Za ljubav je potrebno dvoje. Tako je, tako je. A kod nas, kao što je Marina rekla, stranke u većini slučajeva, to će i koleginici suda da kažu, u većini slučajeva spor se završava presudom. Vrlo mali broj poravnanja u sudu se usvaja i vrlo mali broj sporova se rešava poravnanjem u sudu. Gde je zadnja linija koja omogućava da ipak dođe do medijacije? Gde vi sudije pokušavate i onda nema poravnanja, nema mirenja, nema ničega i onda kažete gotovo, završeno, ti tamo, nastavljamo predmet. To je klasičan parnični postupak, znači ograničavam se na to, znači ja govorim samo o parnici. Parniče, znači danas pričamo samo o parnici. Nisam bezumela kako ćete gde zagranjati. Do koje faze postupka? Da. Može da se zaključi poravnanje tako je. Do samog kraja. Znači, do samog kraja, počem od prvog pripremnog ročišta, pa na svakom narednom, znači, ukoliko se stranke dogovore, ukoliko dođe do bilo kakvog dogovora... Znači, nada uvek postoji. Nada uvek postoji, poravnanje je uvek moguće, znači, sve do završetka glavne rasprave. E, nakon završetka glavne rasprave, tu više nemamo poravnanje, znači, tu se donosi presuda. Inače, do tog momenta, čak mi na svakom ročištu, znači, ako procenimo da postoji dobra volja, da su se malo smirile strasti oko toga, uvek pitamo da li u ovoj fazi postoji mogućnost dogovora. Znači, što se tiče poravnanja, ono je moguće do završetka glavne rasprave. Dobro, to je oko parnice. A u drugim nekim predmetima? Pa gledajte, znači... Recimo, neka krivična dela, nešto drugo? Pa ne može, to je drugačiji postupak. Znači, jer tu uopšte ne može? Ne može, znači, ono koji ide po privatnoj tužbi. Tu može, znači, tu mogu stranke da se, odnosno strane da se izmire. Ali to nije poravnanje. Ali sasvim drugi postupak. Drugi postupak, znači to najčešće u parničnom, van parničnom postupku radni sporovi mogu tako da se rešavaju neki imovinski sporovi, imovinski i bračni sporovi. Dakle, medijacija gde može da uspeva? U parnici? U parnici, da. Isključivo 100% ili ima iznimnih situacija? U nekim drugim postupcima, da, ne, u nekim drugim postupcima, znači to nije medijacija, tu se radi o priznanju krivice, to je nešto, kažem, da. Sasvim drugačiji posle postupak koji apsolutno nema veze sa medijacijom. U porodičnim sporovima, znači, predaja dece ne bi mogla, znači, medijaciji da se radi. A može li medijator da pomiri supruga i suprugu? To je već i obavez, da razbiju brak. Može. To će opet ja da kažem nekoliko reči, to je čak obavezno u parnici. Znači, u svakom predmetu gde je predmet spora razvod braka, ukoliko u braku postoje deca maloletna, sudija je u obavezi da i jednog i drugog bračnog druga pita da li želi da se izvrši posredovanje. Ukoliko ne žele, znači to je obavezno da se postoje. Samo još ovo da gledam vas, a pitanje postane vam. Evo zbog čega. Recimo, vi ste sudija u nekom postupku. I sad krenete da pokušate da ih zaustavite, da ih mirite. Jel zovete medijatora ili... Ne. To je znači čisto naša dobra volja i naša procena da li nešto može da se završi na taj način. Znači, u toku postupka, postupak medijacije, ukoliko bude zaživeo, on će ići pre pokretanja parničnog postupka. Već kada se uđe u parnični postupak, onda tu više... Tu može, ukoliko stranke žele, ali mi... Gde počinje medijacija? Imamo izmenu, znači, u zakonu. Ajde. Ranije, znači, prema ranijem zakonu, taj sporazum koji su stranke postizale u medijaciji nije imao snagu izvršne isprave i stranke nisu imale mogućnost da budu oslobođene plaćanja takse u sudskom postupku koji je već pokrenut. Sada imamo izmenu, znači, te ovim zakonom koji će početi da se primenjuje od 1.1.2015. godine, strane koje, znači, postignu sporazum u medijaciji, one mogu, znači, taj sporazum dovere kod suda ili kod javnog beležnika i on ima snagu izvršne isprave. Stavljen je klauzulom izvršnosti. Te, ukoliko se dužnik u medijaciji obavezao poveriocu da će u određenom trenutku,
u određenom vremenskom periodu da vrati novac, znači, koji duguje. Ukoliko to ne učini, taj sporazum koji su oni postigli u medijaciji ima snagu izvršne isprave, može da se pokrene izvršni postupak. Znači, ali je to klauzulom ti izvršnosti. Drugo, pokretanje parnice. Ukoliko je pokrenut u parnici, znači do završetka prvog ročišta za glavnu raspravu, znači strane mogu biti oslobođene plaćanja sudskih troškova. Mogu. Ne kažem moraju, ali mogu. To je verovatno procena suda. Da li će ili neće biti oslobođeni plaćanja sudskih taksi. A da li advokat naplaćuje svoj deo u takvim slučajevima? To nema veze sa tim troškovima koje sud ima. Nema veze sa tim, ali pitam vas. Znači, ako dođe stranka da se stupava u postupku medijacije, imali smo i mi određeno obuke iz oblasti medijacije, imamo par kolega u Pirotu koji imaju sertifikat za posredovanje priliku medijacije, ali ja samo da dodam to što je koleginica Jasmina pričala, medijacija znači izuzetno pojeftinjuje postupak. I to je važno, da. Izuzetno važno, građani i tekako treba da teže postupku medijacije i mirnom rešavanju sporova. Dešavalo se u praksi, imamo 7, 8, 9 ročišta. Zainati se jedna strana, zainati se druga strana, gadno je to kad proradi inat u parnici, to koleginica sudija Zora i tekako dobro zna, znamo i mi advokati. I stvore se troškovi, izuzetno veliki troškovi, troškovi sudskih taksi, veštačenje, advokatski troškovi. I onda jednostavno stranke dođu u situaciju da shvate da ipak to njih udara po džepu, da je suvišno je dalje izlagati se takvim troškovima. Skuplja dara nego masno. Tako je. I onda kad, jednostavno kad se beru dva i dva, kažu ajde mi bolje da napravimo poravnanje. I meni je zaista izuzetno drago kad se stranke dogovore, bez obzira u bilo kojoj fazi postupka, znači rešavamo predmet i mi advokati zaista težimo tome. Ajde nabrojte mi, rekli smo, ajde da zaustavimo da se ne razvedu, ajde ovaj da mu vrati novac. Koji su to primjeri sve gde medijacija može da uspe? U tim nekim privrednim sporovima, znači nešto će se dešava da velike firme imaju zarobljen novac, znači imaju te dužnike koji su veliki dužnici, imamo te poverioce koji, možemo da uzmemo primjer Tigra ili neke velike firme koja... Nemoj ti mene da spominjete, da ne kaže da... Da, okej. Ovaj, neka velika firma, znači da, ima dužnika, stoji novac zarobljen, u sudskom postupku to može da se otegne, može da traje i traje. Ovaj, u medijaciji to može da se završi za 30 dana. Ovaj, sada po novom zakonu za 60. Znači, medijacija je postupak koji je brz i na taj način, ako strane dođu do svog sporazuma, taj novac koji je zarobljen i koji stoji, ne može da uđe u tokove normalne, jer stoji, on se oslobađa i firma može da radi. Mi nismo slučajno se odlučili, naš konsultant Jasmina Vidanović, Srđan Mitić, mi smo sa njima koncipirali sve ovo, nismo se slučajno odlučili za ovo, jer imam utisak da ljudi malo znaju, to je prvo, drugo, da smo karaktera takvog, da nećemo da se... Da smo sujetni, more teraću ga do kraja, pa ne znam, pa makar bilo, ne znam, skuplje dara nego maslo. E sad vidite, ja tu imam nešto da kažem. Znači, mi kada smo prošli tu obuku, obuku nam je držala jedna gospođa, znači Subotice, koja je medijator. I taj centar za medijaciju u Subotici je bio jedan od najboljih, on je najviše radio. Znači, najveći broj medijacije je urađeno u Subotici. Zašto? Zato što su oni imali reklamu. Oni su se stalno reklamirali. Reklama je jako važna stvar. Oni su stalno, znači, imali neke gostovanja u tim lokalnim medijima i objašnjavali ljudima šta znači. Dakle, mi smo ovo pogodili sad, je li tako? Tako je, tako je. Znači, mi, ovo je prvi put od kada smo mi prošli obuku da uopšte ne pravimo neku reklamu. Mi se uopšte nismo reklamirali. Prvo zbog obaveza koje imamo, a drugo, mentalitet naših ljudi je takav da ne znam koliko bi to i dopalo do njih, jer njima je ta neka cena, najjeftinija medijacija je bila oko 11.000 dinara. Za njih je to možda bilo skupo i to se deli na dva dela. Znači po 5.500 jedna i druga strana. Njima je to u prvom trenutku kada čuju koja je cena skupo. A i odnosu na sudske troškove? Da, odnosu na sudske troškove, to je... Da će da uspe do kraja i da neće platiti ništa u krajnjoj liniji. To je... Tako je, tako je. Tako da mentalitet naših ljudi je drugačiji. Znači, taj centar u Subotici izuzetno dobro radio. Najveći broj medijacije tamo, znači odrađen, ali mentalitet tih ljudi malo drugačiji. Ipak je Vojvodina sredina, znači, koja je možda i ekonomski, znači, ljudi su tamo jači. Drugačija kultura. Drugačija kultura, tako da, i znači, to
tlo tamo drugačije. Bravo, drugačije je nacionalna struktura. Bez dlake na jeziku o nama moramo govorimo samokritično, jer smo takvi kakvi jesmo, moramo se menjamo i tako dalje i tako dalje. Nisam slučajno drugu temu stavio parnicu, jer vidjet ćemo postoje koliko volimo da se tužimo. Sad me interesuje, ajde brojke na sto. Koliko je bilo rezultata? Jedna medijacija za 4 godine urađena. Samo jedna uspešna. Samo jedna... Da, bilo je pokušaja, bilo je više pokušaja, ali je jedna uspešna. I u čemu su se pomerili? Ja ne znam, znači, sadržinu te medijacije, samo znam da je postignut sporazum, to je radio kolega medijator, sada je javni beležnik Đorđe Petrović odradio tu medijaciju, znači, to je poverljiv postupak, mi ne možemo da znamo sve što se radi. Ne, samo interesuje u kojoj materija bila, šta su dugovanja, bla bla i tako, nije bitno. Mislim da je parnica neka bila. Samo jedna medijacija za 4 godine. Samo jedna za 4. Samo jedna koja je uspela. Dakle, ovo govori o nama. Tako i ja sam imala samo jedan predlog za medijaciju, klasičan predlog napisan za medijaciju i medijacija nije uspela. Opet kažem, za pomirenje je potrebno dvoje. A ko je to? Taj što tuži ili ovaj tuženik? Naravno, ovaj što tuži je teži za ubeđivanje. Znači, zastupala sam tužioca i on je bio čovjek voljan da spor reši medijacijom, da se postigne određeni sporazum, dogovor. On hteo, a ovaj nije hteo? Tuženi nije hteo. Tuženi nije hteo. Možda mislio čovjek da nije kriv? Pa kasnije je sporešen u parnici. Ili mu ukrao ženu, pa nije teo da ide do kraja. Spor imovinske prirode je bio i uspeli smo mi u parnici. I ja opet ponavljam, verujte, mnogo bi ga manje koštao da je sporešio medijacijom, znači 11.000, koliko rekla kolegnica, ali sudske takse, advokatske troškovi, jedno zastupanje od strane advokata, koje je predviđeno tarifom 7.500, znači računajte, 5-6 zastupanja po 7.500, to je daleko, daleko skuplje nego da se sporeši medijaciju. Dobro, ovo je uvod u sledeću temu, ali samo za kraj. Da ne dođe do parnice, da ne dođe do ovoga, sve zavisi od nas. Kako vi karakterišete nas, ljude koji se tužimo? Tuže se za među, tuže se za tri kamena, tuže se za jednu ogradu, tuže se, za svašta se tužimo. Tužimo se, zaista se tužimo. Ne, ali ovo je preko za nas. Ajmo da budemo, rekao sam, slobodno govorite, bez dlake na jeziku. Mi moramo da spoznamo istinu životu. Znači, ja ne bih to generalizovala. Ima, okay. Znači, stranaka i ovakvih i onakvih, svuda ima onih koji su malo teži na bilo kakav dogovor, koji jednostavno, što reče malo pre kolegnica, vole tu sudsku presudu da imaju to crno na belo. Međutim, ono na što treba uticati, i tu ja mislim da medijacija bi stvarno odigrala veliku ulogu, ponekad se desi da troškovi prevaziđu vrednost predmeta spora. To je, po meni, moje lično mišljenje, automatski besmislen spor. Znači, ukoliko vi treba da date trećim licima, bili to advokati, bili sudovi, da takse na ovu, više nego što ćete da dobijete tom parnicom, to već nema smisla. A to se često dešava, jer evo posjećamo o tome u parnici koje su u stvari vrste sporova. Najčešći sporovi u parnici su dugovi i naknade materijalne štete. Znači, i tu su iznosi zaista različiti. Najveći broj sporova u sudovima su u stvari sporovi male vrednosti, odnosno sporovi ispod 3.000 evra. I oni treba da shvate ipak da im je se više isplati da, u krajnjoj liniji se ipak više isplati da svako popusti možda malo u svojim zahtevima, recimo ako je novac u pitanju ili šta god, a da taj novac dobiju odmah i brže, nego da se upuste u dugotrajne postupke, kada već to izgubi smisao. To je bilo rešeno nekako sa predsjednikom suda, su imali medijatori dogovor da sa sudijama parničarima vide, znači, koji su sporovi pogodni za medijaciju. To sve što je bilo pogodno za medijaciju, oni bi ostajali van radnog vremena, gledali predmete i pripreme. I onda su to, uticali su, znači, na stranke da to idu u medijaciju. Znači, ovo ne može, ovo bi moglo, ovo ne može, ovo bi moglo. Tako mi upravo prilike znamo svoje stranke. Izuzetnu saradnju, znači, su imali, zato što ta žena koja nam je držala obuku i koja je bila taj najbolji medijator, ona je bila sudija u tom sudu. I oni su, znači, imali zaista izuzetnu saradnju i razumevanje suda za medijaciju. Tako da su mnoge predmete rešili na taj način. Gde bi više uspevala? Sad pitam sugestivno, pretpostavljam odgovor, medijacija u višem sudu ili u osnovnom sudu? U osnovnom, definitivno. Samo da overimo to sam i mislio. Dobro, izvolite da čujem definiciju za kraj ovog dela, pa idemo na
Ajde, Jasmina, definicija bi trebala da glasi da ljudi, znači, što češće pribjegavaju postupku medijacije, prosto iz razloga što je to pojednostavljen postupak, što je to brz postupak i neformalan, relativno jeftin postupak, neformalan postupak. Tajni. Poverljiv, tako je. Poverljiv postupak, znači imamo sukob između dve strane i tu se zaista javlja stručno lice posrednik prilikom medijacije koje je dužno, ima sposobnosti da ukaže na određene njihove probleme, da im jednostavno predoči šta dobijaju, a šta gube i da ih uputi na pravi put da se taj postupak medijacije uspešno okonči. I to čak mogu da uradi bez postojanja ovog, sada evo taj centar trenutno nije u funkciji, ali strane ukoliko imaju volju, one mogu da nađu način da reše taj spor mirnim putem, makar ko je to kod nekog advokata ili sudskim poravnanjem, da potraže bilo čiju pomoć. Novim zakonom je predviđeno da može u sudskoj zgradi da se sprovede posredovanje, znači i sud je u obavezi ukoliko znači postoji postupak pred sudom, a stranke žele da se reši medijacijom van radnog vremena u sudskoj zgradi, da obezbedi prostoriju gde će medijacija da se sprovede. A inače medijacija može da u nekom prostoru, vi ste rekli, medijator može bude i neko... Ranije je bilo, znači, mi imamo prostorije u Višem sudu, znači, koje su opremljene od strane vlade Kraljevine Norveške. Znači, ovo što smo bili na otvaranju, da? Ne, to je nešto drugo. To je kasnije. Pre toga su, znači, te dve prostorije opremljene, tu je, znači, bilo to odeljenje za medijaciju. Znam, pokazio nam je Kolev to, da? Bilo je otvaranje, znači, dolazili su novinari. Tako da su tu bile dve prostorije, imali smo čak jednu administrativno-tehničkog radnika koji je primao stranke i tako dalje, ali znači nije zaživao, eto, zbog... Dakle, samo da konstatujemo, sve ovo što smo rekli, skrećemo pažnju, što kažete vi, neka ovo bude marketing narodu, ljudi, nemojte da se tuži. Neka tužba bude alternativa, a neka medijacija bude pravilo. U Kanadi 95%, 95% postupaka se rešava u medijaciji u Kanadi. U Kanadi. Ona je u stvari kolevka medijacije, Kanada, tako da tužba neka bude alternativa. Ja bih samo dodala da postupak medijacije u mnogome rasterećuje sud. Znači, imamo... To je moje pitanje koje sad hoću da uputim gospođi Ćirić. Tako je, sudovi su prenatrpani, predmeti se sporo rešavaju, neće sudija Zora da mi zameri zbog toga, zaista je tako, ali postupak medijacije zaista bi rasteretio sud. Ja samo kratko da kažem, juče je došla kod mene u kancelariju jedna stranka, neki konflikt je bio i to malo jači konflikt, čim je policija intervenisala i naravno proradio je sat i nad, aha, on meni dugo je 6.000 dinara, e pa sad, ako su 6.000 dinara, ja ću iznenada da ga tužim. Ne da plati, košteće ga, sudska taksa, košteće ga, dva zastupanja od strane advokata, znači ti 6.000 premašit će trostruko. Kako vi kažete na svoju završnu reč? Sad, vaša završna reč je u kom smislu? S obzirom na gomilu predmet, ja vas tako sad oživljam, ovo Jasmina mi dala fin šlagvort. Da, ja ću, da ćete mi naravno priliku da odgovorim na to. I time prelazimo na drugu temu. I da upravo pojasnim to. Što se tiče znači medijacije, da, svakako da bi smanjilo broj predmeta i rasteretilo bi i sud i naravno bilo bi to puno jeftinije. Baš mi je ovako zapalo za uvo. Ova Jasmina konstatacija, 6.000 je u pitanju. Znači 6.000 je pisanje tužbe od strane advokata. Znači, ajmo na brojke, baš odlično se počeo. 6.000 je znači pisanje. ajmo dalje, neka čujem. 7.500 je pristup samo jednom ročištu. Znači ukoliko zaključe poravnanje na prvom ročištu, to je 6.700 je 13.500 i tu ide najmanja taksa koja se naplaćuje do 10.000 vrednosti spora, 1.900 dinara za tužbu i 1.900 dinara za presudu. Znači se verite 6.700 i 13.500 i 3.800, znači za spor od 6.000 mi imamo samo jednom da se dođe na sud. Kako navrate drugi put, dođu i drugi treći. Znači imamo 20.000, svaki naredni put je još po 7.000, pa ukoliko druga strana takođe angažuje advokata i advokat i njegova nagrada je takođe 7.500, znači dolazak dva advokata pred sud je 15.000 dinara, jedno ročište. Neko će to da plati. Jedna stranka će to da plati, ona koja izgubi spor. E sad, to je to što je Marina rekla, što svaka stranka kaže, neću ga ja izgubit će ovi drugi, pa će onda da dokladi. Ali ja govorim, naš čuveni srpski inat. Ja sam pomenula taj primer čisto iz razloga da takvi sporovi uopšte ne treba da dođu u sud. Upravo takvi sporovi treba medijacijom da se rešavaju van suda. To je ono što kažemo, svaki spor... Ali ko će od njih dvojice da kaže, ajmo kod vas? Trebalo bi obojice.
treba obojice da shvate koliko će to koštati. Ako im mora da pristane, mora da pristane jedna i druga strana. Mora, znači, ali vrlo je bitno... A to onda treba neki posrednik da idu... Vrlo je bitno da im posrednik pred oči kakvi su sudski troškovi, upravo to što je Zora pričala. Znači, kad ovaj tuženik, da ga nazovem tuženi, mada ako se rešava pre spora, to su strane, nisu tužilac i tuženi. Ali kad se njemu predoči koliki su troškovi, pa naravno da mu se isplati da plati 6.000 i da smanji troškove, nego da plati 30.000 troškove postupka. Dobro, Jasmina, sad ćete vi više da slušate, ako imate nešto da dodate slobodno, jer počinjemo pričom o parnicama, tako da su tu dame iz osnovnog suda, to je gospođa koja... Sad kad je budem pitao, pretpostavljam da će fascinirati koliko imate predmeta kada su parnice u pitanju, to je moje prvo pitanje. Evo ovako, ja tu stvarno, ako mi dozvolite, da malo samo izvolite. Napravim jedan uvod. Ajde. Za vaše slušalci i uopšte za naše građane, da ljudi shvate zašto se ovo dešava u osnovnom sudu. Znači, u ovom trenutku svaki sud, još samo nešto da objasnimo, znači, kod nas mi radimo sve tri oblasti iz parnice, znači, svaki naš sudija parničar radi čistu parnicu, radi radne sporove i radi porodične odnose. Znači, svi mi radimo sve te tri pod materiju u parnici. Inače, da tako trebalo kažem. Inače, ima sudova, znači tamo gde ima dovoljno broja sudija, gde je to razdvojeno. Pa ima sudija koji rade čistu parnicu, ima sudija koji rade samo radne sporove, ima sudija koji rade samo porodične odnose. Znači, mi radimo sva tri. I samo da vas pitam lično, da je tako, vama bi bilo mnogo lakše da radite svoj posao, tako? Pa, bilo bi nam lakše u smislu da, znači, ovde smo... Koncentrišete se na... Imamo, da, tako, imamo više zakona, da. Znači, pa, i porodični odnosi i radni sporovi su jedna vrsta parnice, ali se rešavaju po drugim zakonima, znači bilo bi možda jednostavnije, da kažem. Dakle, dobro. Ali dobro, evo i ovako se izlazi na kraj. Znači da prvo od toga počnemo. Pitali ste mi koliko sudija parničar ima u ovom trenutku predmeta u radu. Svako od nas ima između 650 i 750 predmeta u radu. Znači sad u ovom trenutku. Ja sad tu stvarno kažem radi slušalaca, radi svih naših građana, moram malo da objasnim šta se u stvari kod nas desilo. Krajem 2009. godine svi znamo da je došlo do reforme pravosuđa i u tom momentu na teritoriji tadašnjeg okružnog suda u Pirotu je bilo opštinski sud u Dimitrovgradu, opštinski sud u Babušnici i bila je odeljenje opštinskog suda u Nišu. Znači, kao odeljenje je funkcionisala Palanka. Da. I na tom području je bilo 25 sudija. Onda su ukinuti opštinski sud u Babušnici, ukinuti opštinski sud u Dimitrovgradu i ukinuto je odeljenje u Beloj Palanci s tim što su radnici povučeni u Niš, a predmeti su dati nam. I tu je, znači, formiran osnovni sud u Pirotu koji je radio sa tri sudske jedinice. I za područje, znači, tri sudske jedinice. Područje Pirota, područje Dimitrovgrada, Babušnici i Bele Palanke. I u tom trenutku, znači u 25 sudija koji su do tada bili na sudijskoj funkciji, od 1. januara 2010. je bilo nas 12. Znači to je duplo manje, malo više od duplo manje. Mi smo već u tom trenutku dobili jedan ogroman broj predmeta, negde između 700 i 750 predmeta svaki parničar. To je, ja sad ne znam koliko uopšte naši građani mogu da shvate šta znači 750 predmeta, to će to reći... To sam hteo da vas pitam šta znači. Evo sad ću to da pokušam... Pratit ću se na taj deo. Znači, mi smo sa tim brojem predmeta, naravno, 2011. godine smo imali ogroman priliv predmeta u parnici, između ostalog ministarstva poljoprivrede, neki tipski sporovi, znači, koji su se... Moja sudska jedinica je bila Babušnica, ja i kolegnica Irena Đorđević, smo samo ministarstva dobile 700 predmeta po 351. Koliko god da su to tipski predmeti, koliko i svaki od tih predmeta, morate da zakažete, zapisničar mora da napiše pozive, to se mora da prođe kroz takozvanu, znači ima tu posla tehničkog, koliko god da to nije teška presuda za donošenje, ali je ali se gubi vreme, tako je, morate da zakažete ročište, za to mora da vam dođe stranka. To su neke stvari, znači kažem, 2011. smo imali, kažem, strašnu situaciju, koja se pogoršala, i sad, koliko god smo mi to, i verujte mi, kažem, i svi naši građani koji dođu i kažu moja parnica dugo traje, što se nas tiče, mi smo toliko mnogo uložili u to i to će svi, to će, kažem, kolege advokati da potrkuju i znaju, koji rade svakoga dana kod nas, mi i dan danas zakazujemo preko 20 predmeta, što je strašno. 20 preko 20 nam svaki od parničara zakazuje. Jer mi drugačije i sa tim tempom zakazivanja mi zakazujemo april u ovom trenutku.
Jednostavno ne može da se radi, mi smo radili i popodne i sudili po, mi po sudskom poslovniku, znači trebalo bi da sudimo 3 dana u nedelji, 2 dana se ostavljaju za izradu odluka. Mi smo radili po 5 dana, pa smo dolazili popodne, pa smo dolazili vikendom da završimo te presude. I nekako smo to bili sveli na ili smo bar uspevali nekako prelim da savladamo. Da bi sada, znači krajem 2013. godine, došlo do ponovo još jedne reforme pravosuđa i tu se desila isto jedna strašna situacija za nas, da je ponovo ukinute su jedinice u Beloj Palanci i u Babušnici, ali je ponovo formiran sud, sada osnovni sud, u Dimitrovgradu kao pograničnom području. Međutim, u tom trenutku nisu izabrane sudije, već je 3 sudija našeg osnovnog suda dobilo premeštaj za Dimitrovgrad. Od toga, već to imenom i prezimenom da kažem, radi se o 2 sudije parničara, znači otišla je Svetlana Marinković Dimitrov, otišao je Goran Đurđić i krivičar Ivan Nikolić. Znači, mi smo u tom trenutku ostali bez 2 parničara i 3. parničar koji u to vreme nije radio. A oni kad su otišli, šta je s njihovim predmetom? Evo sad dobro hoću da kažem, i sudija Irena Đorđević koja je bila na višemesečnom bolovanju žena iz zdravstvenih razloga. Da. Tako da smo mi krajem 2013. godine bili bez od, znači, tih 12 sudija koliko nas je bilo, bez 3 parničara. 1. januara 2014. godine njihovi predmeti su podeljeni ostalim parničarima. I mi smo u tom momentu došli u jednu situaciju gde smo svi imali između 1100 i 1200 predmeta. Znači, o tome više ne vredi govoriti. Da imate 1200 predmeta, mislim samo da dodirnete svaki, nemate vremena da prelistate svaki dan. I kažem, tu je onda zaista kod nas nastao jedan totalni kolaps. Opet, kažem ja, evo sad stvarno hoću da se zahvalim advokatima, ja nisam imala nikakvo neprijatno iskustvo, oni su nas ljudi zaista shvatili. Međutim, vi tu imate stranku, svaka stranka ima jedan ali predmet. Ali kako, ali mene kao stranku ne tako možete, je. Ja vas tako ne shvatam. Tako je, vas savršeno ne interesuje da li ja imam 1100 ili 1200 predmeta. Put do pravde, mene interesuje koliko je brz put do pravde, to je radni naslov ovog našeg serijala. Vi imate samo jedan predmet i savršeno vas ne interesuje što je 1200. Ja mislim da ste vi krivi, ali da vi ja malo radite. Ali ja imam 1200. Zato smo danas... Mi advokati potpuno razumemo situaciju. Potpuno razumemo situaciju, znači to nije samo problem sudija, to je problem i nas advokata. Ali je najveći problem stranaka. Znači, stranka, ja opet kažem, kad dođe kod advokata, ona očekuje od advokata da joj reši problem. Uopšte stranku ne zanima to što sudi ima hiljadu predmeta. Tako, ja sam predmeta. Vas platio, ja tražim ja sam da vas radite. Platio i dešava se, puno puta se dešavaju neprijatne situacije, upravo zbog toga što sudije nisu u mogućnosti da zakažu predmet u nekom razumnom roku, da ga tako nazovem. Za april se zakazuju. Stranka kaže, nije kriva sudija, ona ne vidi problem suda i ne vidi problem sudija, niti hoće, niti može da shvati, ne interesuje jednostavno. I onda se dešavaju situacije da nama stranka jednostavno oduzme punomoće, ti nisi u stanju da mi rešiš problem, ode kod drugog advokata, kod drugog advokata, naravno je isto, i znači to je jedna igra bez granica. Da, ali samo da prenesem jedan utisak, stavite se u situaciju čovjeka iz nekog sela tamo, koji ne razume sve ovo, koji hoće pravdu, koji čeka na pravdu, koji je uzeo advokata, koji dolazi kod vas. I ja sam došao, vi ste rekli, aha, vi Petro Petrović, doćete 23. aprila, ili doćete 2019. godine. 2120. godine. Da, u situaciji uzmu i napišu pritužbu na rad sudije. Gledajte, mi smo zato napišu pritužbu. Tako je. I sad dođe... I onda ide priča, a, ovi dođe, da, ovi kafa, predmet, ovi ovo, ovi ovo. Dođe predmet neko po pritužbu, znači, mora... Neko, sećam neko... Ne. Ali sve da ne pišu, da ne pišu, zato što oni su ljudi u pravu, oni traže da im se postupak reši, a ona napiše pritužbu. Ali stranka je uvek u pravu, jel tako? To je prvo pravo. Jedna stranka je uvek u pravu, parnice. Ja hoću da kažem, ovo je važno, zato što institut pritužbe je uveden, znači, i može da se podnese iz 3 razloga. Jedan od razloga iz kog se podnose pritužba je ako se sa postupkom odugovlači. E sad, šta znači da se odugovlači? Znači, postoje u zakonu određeni rokovi u kojima mora da se postupa. To ovi advokati taktički mogu ponekad, a? Postoje rokovi u kojima mora da se postupa. Dođe predmet iz osnovnog suda, mi izvršimo uvid u njega i vidimo da, znači, ti rokovi, to su procesni rokovi, ali nisu poštovani. Koji su znači, prekoračeni. Koji su prekoračeni, možda i više struko. Ne zato što taj sudija ne radi, on je normu prekoračio, isto svoju normu, znači, koja je njemu propisana za rad, on je više struko prekoračio svoju normu i odradio je, ali u tom predmetu on odugovlači se postupkom.
I mi napišemo da je pritužba osnovana. I sudija ima opravdanje, znači on uradi presude, ni preko norme uradi presude, veliki broj predmeta, ali stranka opet neće da razume zašto se njen predmet ne zakasuje. I ta jednostavna pritužba, znači njegov kvalitet rada i sve to što on prekoračio normu i sve ostalo, znači umanjuje. Tako da neko kada pogleda, znači rezultate rada i vidi taj sudija ima 10 pritužbe koje su osnovane na njegov rad. To znači jedan minus nekome koji je toliki rad uložio, a oni zaista ljudi na čovečanski napor ulažu, sve to odrade kako treba. Marijana, tebi ste nešto. Neki nisu nikad bili na godišnji odmor. Na to sam htjela se nadovežem što je koleginica rekla. Nepravedno je, postoje taj institut pritužbe i to je u redu, s tim što ljudi eto, pokazuju to neko nerazumevanje i sada sudija ima taj neki minus, to ide, odgovor na pritužbu ide i u viši sud, ide i u Visoki savet sudstva, to se sve nekom sudi, što kažu, piše na račun, tarifira mu se negde i vodi mu se kao neki minus, a ne vidi se ono što je sudija uradio. Gleda se samo to što možda u konkretnom predmetu nije postigao iz... fizički, znači, nije postignuto. Ne pokazuju ljudi nerazumevanje. Ljudi spravo hoće da reše svoj problem i muka ih je naterala da dođu u sud. Bez obzira što mi kažemo da li je mentalitet Pirotjanaca da se prniči ili da se ne prniči, naravno ima ljudi koji se dogovore, koji nikada nisu ušli u sud, ali ima i onih koji jednostavno vole da se prniča, ali ima puno opravdanih zahteva stranaka gde jedino u sudu mogu da dođu do pravde. I ljudi spravom reaguju. E sad moram vas da pitam ovako, nekoliko stvari. Ja se izvinjam, prosto moram da na ovo kažem nešto. Sada dolazimo u tu situaciju da mi, znači, štetimo ni krivi ni dužni, čak što više sa velikim uloženim radom opet dobijemo neki minus. I to je upravo tema ove emisije i upravo zato sam ja ovde da objasnim našim građanima, našim sugrađanima zašto im se na taj period odlažu ročišta. To je upravo to o čemu govorimo. Znači, sa tolikim brojem, evo ja ću vam kažem malo kresto pitali šta znači toliki broj predmeta. Godišnja norma jednog sudija... Ajde, samo formulišem pitanje, vi onda, recimo po jednom predmetu, vi imate 700, zakazujete za april, pažljivo sam slušao, po jednom predmetu, uzmete ga prosečno, koji traje toliko i toliko. Koliko bi trajao jedan predmet? Koliko, recimo, prosečno traje jedan predmet da naš slušalac sad shvati da to... Ne može da se kaže koliko traje prosječno jedan predmet, jer to zavisi od osnova spora, naravno, zavisi da, od dokaza. Naravno, nije došao odloženo, da, međutim, neodloženo. Postoji zakonski okvir, znači svaka parnica treba da se završi za 2 godine. Za 2 godine? Da, maksimalno, znači svaka parnica treba da se završi za 2 godine. U tom slučaju 700 predmeta kažete završiti. Pa ja vam želim dug života. Gledajte. Upravo, ja vam želim dug života. Upravo to hoću da kažem. Znači norma godišnja za sudiju parničara je oko 250 predmeta. 250 predmeta je jedan sudija u obavezi, to znači propisuje statstvo, Svjetski savjet sudstva, u obavezi da reši godišnje. Svako od nas, verujte mi, je rešio između 600 i 700 predmeta. Mi 3 puta prelazimo normu. Ali jedino rešenje za ovo je samo veći broj sudija. I još nešto da vam kažem, ono što se sada pojavljuje kao problem, evo ja stalno to ističem, recimo sudija u Kuršumlija, slučajno smo se videli na jednom seminaru koji radi samo parnicu, znači ne radi čistu parnicu, ne radne sporovine i porodične, ima u radu 66 predmeta. Pazite, naravno da je pritužba na njegov rad ako odloži predmet na 3 ili 4 meseca osnovana, ali ne može da bude osnovana na moj rad, jer mi, pazite, ne mogu jedni predmeti da stoje. Kada nam stoje predmeti, onda stranka kaže što moj predmet stoji. Znači, zato mi stavimo sve predmete u rad, da biste vi okrenuli 700 predmeta, evo, meni konkretno treba 4 meseca. I s mojim kolegama treba 4 meseca. Ko je glup sad u ovom društvu? Odnosno... Država je kriva. Ja bih rekao da je država kriva za takvu situaciju. Ajde vi onda u kolonu sa advokatima sutra na Terazije. Mislite da to nismo radili, nismo baš bili na Terazijama, ali evo recimo naš vršilac funkcije osnovnog suda od 2010. pa do maja ove godine, Danijela Kostić, se desetinama dopisa koje je podržao i kolegijum obraćala Visokom savetu sudstva. Ja mislim da su čak i advokati to podržali, da nam se odobri, znači da... Tako je, da se poveća broj sudija, da se izmeni sistematizacija i da mi dobijemo veći broj sudija. I 3 godine država ćuti o tome. I ništa se nije dešavalo. Sada imamo... 2010. godine, maja meseca je doneta, znači Visoki savet sudstva je doneo odluku o broju sudija u sudovima i onda je sa 12 za Pirot povećao na 14. Od maja meseca 2010. godine
do 25. jula 2014. godine nije raspisan jedan konkurs. I sada 20. Konkursi jesu, odnosno oglas, su raspisivani za druge gradove. Raspisivani su skoro svuda, sem za Pirot. A što je problem? Ne znamo šta se dešava. Ne znamo šta se dešava. Sada je tek raspisan, znači... Ne čuju nas. Sada je tek i ovo mesto raspisan za 3 sudije. Ajde da opet finišemo. Nije dovoljan broj. Sada očekujemo još 3 sudija, gde je konačno, kažem, raspisan, i to samo za 3. Po meni je trebalo da bude baš za 6, to je otprilike neki realni. I to je malo. Pa sa 6 ja mislim da bi to bilo. Kažem, ako je 250 predmeta godišnje norma, mi imamo priliv od nekih 500 predmeta možda i više u toku godine, stvarno nisam sigurna za ove podatke, i mi završavamo toliki broj predmeta. Moramo, znači, bar priliv da savladamo. Znači, da završimo onoliko predmeta koliko nam dođe u toku te godine. Ukoliko makar priliv ne savladamo, nama se svake godine još više. Ajmo završnice, u kom smislu? Sa ovo 3 sudija. Mi ćemo, znači, u svim materijama fali. Mi ćemo u parnici dobiti... To mi recite, ako bi neko pitao Zoru Mirčić-Ćirić, na koji način treba da se reši ovaj problem, Zora Mirčić-Ćirić kaže sledeće. Jedini znači način da se ovo reši je da se proširi sistematizacija, da mi dobijemo veći broj sudija. Znači onog trenutka kad ja ne budem imala 700 predmeta u radu, nego budem imala 60, ne treba da budu 60, neka budu 400. Znači sa 400 predmeta mi ćemo raditi sasvim efikasno. Da ponovimo, vi ste rekli da 3 sudite parnicom, tako? Ne, nas šestoro. Da definišemo. Šestoro za? Za parnicu, čistu parnicu, radne odnose i porodične. Za koji prostor? Osnovni sud u Pirotu, to je opština Pirot, Bela Palanka i Babušnica. Na to mislim, to mi recite. I plus ima u Dimitrovgradu? Osnovni sud, poseban. Imaju oni parničara. Oni imaju parničara, ali oni su formirani, znači, 1. januara ove godine. E sad, samo još jedno parče ovde. Naš radni naslov je o tužbe do sudskog izvršitelja. Govorili smo koliko to ide. Ima li zastoja tu, u tom izvršenju, u tim parnicama? Ima, naravno. Mi imamo 2 sudija. Meni su moji moderatori signalizirali taj problem. To će Marina možda bolje. Ali mi imamo, ako se ne varam, pazite, imamo 6 sudija parničara, 4 krivičara i 2 sudija izvršni u izvršnom postupku. Ali oni imaju parnični sud. Pored toga što su sudije, znači, izvršni, oni su i van parnični. Da, koji radi van parničnu materiju. I ja, koliko znam, one, njih 2 imaju oko 10.000 predmeta u radu. Da, ja sam lično radila dosta na toj materiji izvršno i znam kakva je situacija. I tu jesu stvarno najveći problemi, i to ne samo u Pirotu, nego u celoj zemlji. Sad je čak i Vrhovni kasacioni sud prepoznao taj problem. Koji su problemi? Sporost u rešavanju i nedostatak resursa, možda i neadekvatna zakonska procedura, pre svega mali broj sudija, zatim loše imovno stanje dužnika, konkretno u ovom kraju u kome mi živimo. Ali eto, sada je taj problem na neki način prepoznat. Vrhovni kasacioni sud je dao neki predlog za izradu nekog posebnog programa za rešavanje tih starih predmeta u izvršnoj materiji. Uopšte, ide se na to da se taj postupak nekako brže i reši i da se ide na izvršenje kod privatnog izvršitelja, da se zakoni u tom smislu izmene, da se postojeći predmeti, da se stvori zakonski okvir, da se predmeti izvršenja koji su u sudu daju u rad privatnim izvršiteljima. Postoji tu, znači, ja sam bila sad skoro na jedan okrugli sto u Nišu, Komora izvršitelja i Ministarstvo pravde su, znači, organizovali, i Ministarstvo pravde traži po hitnom postupku, znači, izmenu zakona o izvršenju i obezbedjenju, u tom smislu da skoro svi predmeti idu kod privatnih izvršitelja. Sem ono što mora pred sudom da se rešava. Znači, to je intencija. U Crnoj Gori su preko noći... Čujem da u Pirotu već radi za neke firme. Gledajte, postoje... Od 1. septembra privatni izvršitelji su počeli sa radom privatni izvršitelji, kancelarija privatnog izvršitelja postoji u Pirotu. Nažalost, zbog naše obustave rada, mi ne možemo da ustupamo predmete u radu privatnim izvršiteljima, vi znate, stoje određena pravila postupanja. O tome ćemo malo kasnije sa vama, ali ostajete tu, dame će ići za neki minut. Ali zato kod nas u kancelariju, mislim, svakog advokata dolazi makar po jedan predlog za izvršenje od strane privatnog izvršitelja napisan, gde je poverilac javno-komunalno preduzeće. Oni su isključivo nadležni, oni su, znači, za... Čovek iz Leskovca neki, koji sad to radi, ovdje ima kancelariju. Draga gospođo, ostavljam vama minut jedan za kraj
ne da se požalite još jednom, ali da pošaljete poruku ili se vratimo u početku. Ljudi, mirite se, pošto država neće da nas čuje. Tako je. Jel definicija? Tako je, pomognite koliko god možete da se rasteretimo medijacijom. A vi i ja ćemo da radimo marketing. Ali... Tako evo, je. Znači ono što stvarno hoću da kažem svim našim strankama, svi koji imaju, naši jedini razlog zašto se predmeti zakazuju na taj rok i zašto toliko dugo traju parnice, jeste samo veliki broj predmeta. Takođe, verujte mi, svako od nas, mi smo to i obavezi po sudskom poslovniku, da predmete zakazujemo po redu. I mi ih zaista zakazujemo po redu. Ako se okreću na 4 meseca, je na 4. Ukoliko ima nečega što je zakazano van reda, to je takođe iz zakonskih razloga, jer postoje predmeti koji su hitne prirode. To su predmeti svi radni sporovi, predmeti iz porodičnih odnosa i postoje čak i u parnici, recimo, kao što su iseljenja, kao što su smetanja poseda. Znači, jedini razlog, nema drugih razloga, nema nikakvih urgencija, jedini razlog zašto postupci ovoliko traju i zašto se to na toliki rok zakazuje, jeste samo veliki broj predmeta. Kada bude manje, sve će ići brže i nama će to tako ići. Po vrsti predmeta, koji su rekorderi, jer mi imamo ovde i radnih sporova, mali milion, koliko nam je firmi propalo? Ne, nema više radnih sporova, radni sporovi su sada u opadanju kod nas, zadnje dobro, tako sada. Velika velika tura, je mnogo da, znači velika... Šta je po, ali ima puno neizvršenih presuda u tim radnih sporova. To ga ima, kažem, to bi sudio izvršni, mogu da kažem, imali smo zadnje pripremi. To prisno mi dajte, prvo, drugo, treće. U parnici. U parnici imamo najviše dugova i najviše naknada materijalnih šteta. Znači, to su najčešći sporovi i to su jedni od lakših sporova u parnici. Što se tiče radnih sporova, imamo neisplaćene zarade i razliku od isplaćene do minimalne zarade. Valjda je kriza, pa se čak ne isplaćuju ni minimalno. Što se tiče porodičnih odnosa, tu se ništa posebno ne ističe. Znači, imamo razvode, imamo poveru dece, imamo izdržavanje. Šta povećava? Ne. Od kad ja, znači, u zadnjih 5 godina radim, mislim. Makar to, dobro. Dobro, vama hvala. Za 5 minuta će ovde doći predstavnici tužilaštva. Ono što oni rade, stvari od toga šta oni rade, zavisi koliko ćete vi imati posla. Radne naslove, da li postoji delo, odnosno optužiti ili ne. To je naša sledeća tema. Miljana Ranđelović, tako? Ona je već tu. Čeka. Ostaće i Jasmina Vidanović kao glas naroda. Vama mnogo hvala. Neću fakturu da vam ispostavljam za ovu reklamu kada je u pitanju medijacija, ali ćemo zdušno da radimo zajedno na tome da menjamo svest kod ljudi. To da... je interes građana. Tako je. Da. Svi smo... Ove informacije koje smo njima dali su dobili. Da. Oni su dobili, da. Građani su dobili. Ali ja samo da dodam, država zaista sistematski radi na uništenju pravosuđa. Pogotovo je teška situacija ovde u Pirotu. Ja sam tu da štitim interese građana. Ali problem koji imaju sudije jeste i problem advokata. Ceh na kraju uplaćaju građani, jer zaista sporo zato dolaze ovaj do pravde. Zato je ovaj projekat. Izgleda ćete morati vi advokate pozivati. Da vas gore u državi malo dan. Da, mnogo vam hvala. Hvala vam iskreno, pa ćemo se, Bože zdravlje, viđati i u nekim drugim prilikama i pratiti ovu saradnju. Mnogo ste zakopčani kad vas zovemo za ovakve informacije, ovo sad je bilo dobro i mnogo vam hvala, viđat ćemo se ponovo. Hvala lepo za razgovor. Hvala vama i pozdrav slušalcima. Pravo na pravdu. Projekat Pravo na pravdu koji finansira Ministarstvo kulture. Ko vlada pravom u Pirotskom okrugu? Gde nestaje pravo? Od tužbe do sudskog izvršitelja. Medijacija. Ko su žrtve porodičnog prava? Dugo putovanje do pravde. Pravo na pravdu, projekat koji finansira Ministarstvo kulture. Serijal koji vas neće ostaviti ravnodušnim. Na Plus radiju i portalu Plus online. Pravo na pravdu.